Ekipa, evo nas u novom videu. Danas ćemo raditi nešto što ste svi dugo jako htjeli i pisali mi u inbox na Instagram. Evo nas, slažemo napokon 101 ružu. Za početak ono što radimo, vadimo ruže iz ovih celofana i kartona. Unutra još ima zaštitni karton koji služi da međusobno ruže ne dodirivaju jednu drugu kako bi se još dodatno zaštitile. Kad smo izvadili ruže iz celofana i iz kartona možemo preći na drugi dio procesa čišćenja ruža. Ide varijanta da skidamo lišće i trnje sa ružom. Ovo je čistač za ruže. Radimo na principu da stavimo čistač, to je stavku ruže u čistač i samo povučemo prema dolje. Ono što se zna dogoditi naravno da glava pukne, ali onda tu ružu bacimo i ne iskoristimo. Prvih 25 ruža smo očistili. Otvaramo drugih 25 ruža. Dakle, proces je potpuno isti. Sve radimo isto i onda poslije čišćenja ruža idemo na treći dio koji je poprilično... vidjet ćete. To je ono što sam pričao, što se zna dogoditi. I ovih 25, to jest 24 ruže smo očistili, sad ću staviti još jednu ovdje da mi bude točan broj ruža, da mi ne bi falila jedna u buketu. Tako da, to jest odmah ću staviti dvije, zato što ide 101 ruža u buket. Stavljamo ove dvije da nam buket štima. I evo ga ljudi moji, 101 ruža je očišćena. Kao što vidite ima ih stvarno dosta. I sad kreće onaj treći dio buketa, to je slaganje buketa koji je žicanje svake ruže posebno. Sad zamislite uzeti 100 ruža kroz ruku, mislim sad su mi prošle 100 ruža kroz... Ovo je jako teško. Krećemo sa tim trećim dijelom slaganja buketa. Kao što sam rekao, to je žicanje svake ruže. Ono kako to radimo je na način taj da uzmemo ružu, uzmemo žicu, ne znam koliko vidite, evo tu je, nebitno. I svaku ružu moramo žicat posebno, to jest ovako. Da ona stoji čvrsto. Zašto? Ruže se žice samo iz jednog razloga, to jest dva. Iz razloga toga kad slažeš ovu količinu ruža jednostavno je nemoguće da ruža ide onako kako ti želiš. Recimo, mi slažemo sad ružu ovako i ti ju držiš visoko. Kad dođeš do određenog broja ruža, uvijek će neka ruža puknut, što je sigurno, ako je ne nažicaš. Ako je nažicaš, mislim da taj problem nećeš imati, mislim dogodit će se, ali jako rijetko. I druga je vrlo jednostavna, to je da kad ruža počne venut, njezina glava počne padat. Jedina stvar da ruža, to jest glava ruže ne pada je ta da ju nažicamo i kad počne venut ona će dalje ostati ravno, osim što će se sasušiti. To je jedini razlog. Krenimo žicat ruže. Mislim da ću ovo preskočiti zato što ovo nema smisla da gledate 100 ruža, da gledate kako žicam, stvarno nema smisla. Tako da ljudi moji, vidimo se kad ižicam apsolutno sve ruže. Vidimo se. Ostali smo ljudi na zadnje dvije. Znači, da neko kaže zašto je buket skup, zato što potrošim na njega 3 sata da ga napravim. Evo, zbog toga buket košta toliko koliko košta, a košta preko 500 eura. Samo ću vam to reći. Gotovo.
treba mi pauza. Ok ljudi, ižicali smo sve, očistili smo sve i krećemo na onaj najzanimljiviji dio, a to je slaganje 101 ruže. Krećemo na slaganje. Slažemo jednu po jednu ružu, slagat ćemo ga na okrugli sistem. Ok, definitivno ga više ne mogu držati, mislim buket već sad izgleda kao moje dvije glave. Tako da idemo na vezanje prvog dijela, iskreno ne znam ni koliko sam stavio ruža, zato što nisam brojao, a odvojio sam si ravno 101 na stolu, tako da ovo ni ne brojim koliko mi ima ruži. Svezali smo ga, možemo dalje. Slažemo ga na spiralni način, zato što je puno lakše onda zadržati kompletan buket. Vidite kako on ide. Vidjet ćete na kraju kad napravite buket. I ako ga radite spiralnim načinom, ako on može sam ovako stajati bez ičije pomoći, znači da je dobro složen. Spiralni način slaganja ide tako da stavljate ružu ovako u koso na buket i tako radite cijeli krug. Ok, idemo i ovaj dio povezati zato što stvarno ne mogu držati. Iskreno, nisam očekivao da će biti sapke ovako debele. Ono što sam zamišljao da će nam biti puno lakše ako na plafon zakačimo nekakav konop i onda buket okrenemo ovako na opačke i samo slažemo i okrećemo buket ovako. Mislim da bi to bilo baš praktično, ali ne znam kako bi to tu izveo. Treba bi zvati nekog majstora da mi pomogne. Ako ima neki majstor koji bi mi to mogao odraditi, nek mi se javi. A mi idemo dalje. Nadam se da vidite koji je zapravo proces slaganja te 101 ruže, da to zapravo nije ni malo lako, niti Znači, ljudi, mene ruka toliko boli. Ali sam birao svoj posao. Ma nema šanse, ne mogu. Pišite mi u komentar kako vam se već sad čini. A još ide u papir, još će on biti veći i glomazniji i predivniji.
ovome sam vam pričao, kad buket stoji ovako sam za sebe, bez Vaze, bez nekih pomagala, on je savršeno spiralno složen. I zadnja. Ekipa buket 101 ruže je složen. Znači, sad nam još samo ide, on nam izgleda ovako, on nam još samo sad ide u papir, pakiranje papira i to je u pravilu to. Idem ga samo još do kraja završiti, vidimo se. Ja ovaj buket radim sat vremena i 10 minuta, ne vidim koliko mi piše, koliko snimam, sat vremena i 10 minuta, a gdje je još zamotavanje. Tako da prelazimo na zamotavanje buketa. Buket treba biti umotan isključivo u čisto bijeli papir, tako da imamo bijeli papir i ono što sam ja predložio kupcu je to da radimo varijantu sa crvenom mašnom, na što je naravno pristao, zato što malo da razbijemo kompletno bijelilo sa nekim crvenim detaljem i to je... papir smo narezali i krećemo. Sa slaganjem buketa, iskreno da vam kažem kako ću ga motati, ne znam, nemam neki... Ojme, kako je to teško! Nemam neki određenu varijantu kako ću ga smotat, ali mislim da ću ići na neku šupavu, onako raširenu varijantu, pa ćemo vidjeti kako će nas to dovesti i do čega. Nećemo ići na tu varijantu zato što mi se papir uvrće, pa ćemo ići na neku motanje koje kako mi dođe pod ruku. Trebam pomoć. Ekipa, još mašna i to je to. Društvo, buket 101 ruže je napravljen. Kao što vidite, stvarno je ogroman i jako težak. Pišite mi u komentar kako vam se sviđa buket, pišite mi šta bi vi promijenili, ako znam da bi sad svi rekli. Mi bi stavili manje papira, ali nažalost kad se radi XXL buket, to je buket 101 ruže, nemoguće je staviti manje papira, ili ga jednostavno ne staviti, ili ga staviti u ovoj količini. On ga nema baš nešto puno ko što vidite, ja sam ga još malo iskratio. Tako da to je to. Ništa, pišite mi kako vam se sviđa buket, pretplatite se svi na YouTube kanal i vidimo se u nekom sljedećem videu. Mahnio bi vam, ali ne mogu. Ćao!